pucu! Pa daj, Zlavko, kome ćeš vjerovat? Njemu ili meni? Meni! Ma začepi više uši mi probi jebote, odakle ti taj glas? Šta si ti s kukom jaja počeš? Pa šta i da jesam? A gdje vam je nalog? Upao mi u bunar. Hoš otvoriti ili nećeš? Ili hoćeš da mi tebi iznajmimo stan garsonjera sa rešetkicama? Majmune, pa ovo je Veronika. Vi ste Veronika. Primača soba Veronika konju 1. Pa svi u Svetkovini imaju primaču sobu Veronika i kuhinju Kristina. Slušaj, i ono me tamo ne spominje oslo ni za živu glavu. Šta je to oslo? A šta ja znam, nekakav grad u Štokholmu, pojma nemam. Da, šta je ljubavi moja? Šta ćeš? Slušaj me. Takneš li mi roštilj? Pa ja sam dizao kredit za njega, jebote, to je moj roštilj! Šta? E, bude li mi falio jedan film iz DVD kolekcije Rajka Grlića? Dobro, aj jebeš Jozefinu, to nosi. Evo ti, i nosi se u mater, milu materinu, te ne vidim. O, jebem ti, majk! Jebote, tebi se mozak popravio, a? A čepi le meni, te popišam, zaradit ćeš. Aj goni! Za speed date, Mateo, to ti je kad uđeš u sobu, a unutra piča kako šodera. A otkud ti, Zdravko, znaš toliko o tom ljubavnom tom speedu? Čito. U ekstri, kod brice, kad sam išao ono, ove sa strane, zulufe skidat, ove. Ti nemaš zulufe? Sam bio kod brice i... Aha, pa da. Testis. Proba. Da se čujemo? Halo? Čujemo se, šta se dereš, majmuna, jebem te. Daj ga, stišaj, ušću mi profilit. Bolje se vidi, pa di ti je pamet bila da slušaš tog idiota, majmuna? Kad mi je nagrađen, ruke su mi bile vezane. Vezat ću ja i tebe i njega za jaja, jel ti jasno, ako ga ona kemičarka prijede do kusuri. Ti ne razumiješ da tamo di ti ideš do kraja života nema više nikakve Đurđe. Ima samo Đuro. A ja ti jamčim da ću te tvoje diskretne brčiće nalijepit na tvoje diskretno čelo ako mi ne daš te dosije, jel ti jasno? Zdravko, gle ovu, pa koliko čovjek mora popit pive da bi ovu mrknuo? 6 božićnih. Zdravko, zašto si takav? Šta sam ja tebi napravio? Ne znam šta si mi napravio, moram obavit pretrage pa ću ti reći. Zdravko, crko televizor. Evo mi se zbog toga život urušio. Dobra. Ali ima tu i jedna druga priča. Jesi ti ikad čuo za vazduhodromu Svetkovina? No ti u kurac. Pođo, policajac pije, a ne loče. I ole malo obratit pažnju na ponašanje i tu jezičinu. Šta ti misliš, Mateo, zašto bi iko ukrao kipu tog šodera? Šogora. Šogor, šoder, jebote isti kurac. Zašto? A zašto smo onda uzeli lovog gradonačelnika za najskuplji bakar? Za kurve. Šta za kurve? Kako kurve? Ko je spomenuo kurve? To si ti krivo shvatio. Ja sam rekao za nezbrinutu djecu. A... Ima šta? Ima. Šta? Plakat za koncert Kiće Slabinca. Gle, ulaznica samo 30 kuna. Daj vamo. Jevo te piće, dobrodošlice uključeno u cijenu. I ja se na tvom mjestu ne bi zajebavao s tim, moj bratić tiho umro od toga. Kako? Ko Čuko. Samo se probudio, a ko da nije. Ko dozvola? Da ću ti ja dozvolu, mater ti jebem japansku. Šta je ovo? Možeš mi izvući mobitel iz džepa? Iz kojeg? Desnog. Odo ja piti. Ako ti nećeš, mogu ja malo liznit? Lizni, nalizo se govana da Bog da. Možda kesten. Jebo te, goli kuhar, da te jebo, pa 2 sata o tim jebenim grumenčićima slušam. Što? Jebo strast! Šta je webmaster? Ma nešto oko kompjutera, jebo! Jesam ja tebe šta pitao, jebe, sam te pitao! Znam ja šta je to, to je neki pederski posao. Sam te glupo izgubio, ja. Alo, Zdravko? Šta je, dobro je? Dobro, jesi sigurno da je dobro? Ja sam dobro, život ide dalje, sve otišlo u kurac, dobro je. Potiću, začepi! Šta radiš? Šta ti radiš? Viš da rješavam križaljku, jebote, mozak mi bučkaš. Jesi ti normalan, jebote, pa ko bi stavio pička u križalju? Žac! Šš, šš, šš.
kad se... E, alo, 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 koga vi treba? Ti neka šefica ovdje, jel? Kod nas nema hijerarhije, svi pirgonauti su jednaki. Ja sam pirgonaut Mario. Slušaj me, astronaut. Kao prvo, jebe mi se, ko si, uopće me to ne zanima. Pitaću još jedan put, di je gradonačelnikov pas? Otkud mi znamo? Što će nama gradonačelnikov pas? Slušaj, momak, kad me bude zanimao gumi-gumi, pitaš te za savjet, a dotle da te nisam čuo, jasno. Šta ćemo sad? Pa šta ja znam, jer ti ja možda ličim na doktora Komljenovića. A ko je doktor Komljenović? Ko je doktor Komljenović? Branko doktor Komljenović. O, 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 vidim kućicu. Da, pustu kućicu i kost vidim. Oglobanu kost. Aj marš van, da ti ja glavu ne bi oglobo. Aj marš. Molim. Bježi u pizdu materinu, opalim te golim. Bježi, inače pišem prijavu. Kakvu prijavu? Zajebavanje službene osobe. Zdravko, šta ćemo sad? E, sad ćemo se mi, Mateo moj, lijepo napit. Zdravko. Marš. Zdravko, došao gradonačelnik. Ma može mi ga, lagano. Gradonačelnik je. Zdravko, šta ćemo sad? Sad ćemo se mi, moj Mateo, lijepo otrijeznit. Ti ideš kupit kruh, kobasicu i uzmi rasola. A ja idem... Labirintitis. Ne bi se ja na tvom mjestu zajebao s tim. Moj bratić tiho umro od toga. Ko Čuko? Ma daj. Samo se jedno jutro probudio i više ga nije bilo. Zdravko. A, kako si ti osjećaš? Usreću se. A i ova vidovnjakinja mi je rekla. Ona baba govnara. Da. E sad ti mi digo živac, idemo u stanicu. Zašto? Što sam napravio? Nemoj da ti ja napravim. Jebem ti mater! Zdravko, šta je bilo? Usraću se, stavim u lisice! Modni salon kod dva pedera. Guze pudramo po naručbi. Ne, Denis, nismo promijenili obrt, ali u tvom slučaju srce. Dolazimo. Čus! Ali zapamti jednu stvar, ako se ne vratiš iz ovih stopa i bude falila jedna lipa, neću ti se najebat matere, nego ću ti jebat mater, babu, tetku, sestru, ujnu, strinu i sve rodice, statine, mamine strane, jel ti jasno? Dakle, nazoveš ovaj broj, uzmeš 100.000 kuna, daš adresu i telefon od stanice i kad ka matar dođe, stavimo mu lisice na ruke i gotova stvar. Pizdarija od slučaja. Aj ti, kamatarije. Uskuži da smo duvali kukuri, gotovi smo. Rajna, odi dole, zadrži ga kako god znaš, ne znam, čučni, digni nogu, napreći se, pokaži mu sisu, jebe mi se, samo ga ne puštaj gore, razumiješ? Reci da smo na kirvaju. A ti donesi dezodoran. Pa da vidiš da jedem. Pa vidiš da ne jedeš, jebote, dezodoran smi daj. Koji dezodoran? Imaš ti još toga za smirenje? Pa nemam. Odlično. Pa ti nisi normalan, pa to boli. Evo, suzu ću kanut. Mateo, daj cipelu. Lijevo ili desno? Ovu s rupom da može disat. Što da može disat? Zrak. A čeg je mene strah? Dvoranske atletike je... Ne, Zdravko, ti si homofob. A ti si, Krmpotiću, smrdljiva pederčina. Otiđi u županijski zatvor i reci mu u čemu je stvar. Čekaj, ti neđeš sa mnom? Moram u videoteku vratit film. Pa to možeš i usput. Pa nisam ga još podigao. Pogledao. A koji film? Suva krpa na dnu mora, šta te briga? I je li inspektor malo iznad policajca? Je. Prema tome, kad inspektor nešto naredi, policajac šta? Obavi. Ajmo. On će meni pržit. Pa sam ja snimao CD da mi Taliban kruh iz usta otima. Odakle nam toliki novac iz rakomlat? Ma zajebi u vrtnjak. Ne pregovaram s teroristima. Zdravko, da li ti na ovoj mapi išta uočavaš? Uočavam. Molim, izvoli. Uočavam da si glup ko kriv kurac budalo jedna neopjevana. Kakva šablona, jebala te šablona, pa nema di taj nije CD pusio. Alo. Inspektore Maček, želim da zaigrate jednu igru. Šta hoćeš? Igra se zove... Pronađi bombu. Pravila su jednostavna. Ja sam sakrio bombu, a vi je morate naći do petka u pet. Jeste li zapisali? Jesam. Sve sam zapisao, jesam. E, super. Kad riješite tu zagonetku, naći ćete sljedeći trag. A onda se igra. Nastavlja. Kako god ti kažeš, majstore.
Pa dobar dan, inspektor. Biće tebi dobar dan kad ti ga materi za tefterim, džubre jedno neopjevano. Jesi ti mene našao zajebavati, jeli? Alo. Dobro jutro, inspektore. Ma marš u pičku, materi. Oprostite, ja vas ništa ne razumijem. A sada? Jesi sad malo bolje razumijem? Dobro, ajde jebote, nacisti, nisi normalan, sve pet, samo dajte malo brže, nemamo vremena. Mogu ja? Šta? Pa ispričat, please, bite. Nemo, Jurice, znaš da imaš problema s naracijom. Uvijek zbrza kraj. To je super, još da zbrza početak i sredinu, bajka jebote. Ljudi, pobeže doktor! Stani, pucaću! Halt! Pa što ga upuca? Pa jesam lijepo rekao da ću pucat, šta je stao? A šta je, jesi mi se nažvakao, staričice moja, a? Jesi ti tako vesel? Sigurno si pogledao Žikine da rasti 1, 2 i 3. Samo 1 i 2, 3 nisam stigao, idem jebat.